Κρατήσει, Δίνο. Α, πρανέτσι μου τάκο. Νέτσι μου, έτσι μου. Πρέπει να σνίματι πρενώσει διρέκτνο. Pregovore o formiranju koalicija. E to treba snimiti. Kako će to snimiti? Šta pa evo, ti meni ovo jaran. Evo ja tebi garantujem, ja tebi garantujem ovo, ako budemo u prilici, ako budemo u prilici da neka dođete u podjed vlasti. Ja ću ljudi u šestu funkciju. Evo, i ti i ostali bit ćete pozvani, kajemo danas počinjemo političke pregovore sa strankama koje je zainteresovan da pravimo vlast. E to treba snimiti. Ako ikad budemo u prilici, da me negdje zapadne ili da ponovo učestvujemo u... Ka ti si, Dino? Pa nećemo tako. Nećemo, nećemo. Se mi okupimo oko programa, oko koncepta, kad budete prenosili naše, ja sam to obećao u ovom studiju, to ćemo ispoštovati, naše predkoalicione, dakle, ili koalicione razgovore u kojima treba da se vidi kako se tamo dijeli taj izborni plijen i da će on biti podijeljen. Ka ti si, Dino? Pa nećemo tako. Nećemo, nećemo.